Orban mi je rekao da Putin namerava da konča rat 9. maja. To je pre nekoliko dana izjavio Papa Franja. CNN, međutim, prenosi da nije kraj, već početak i da će Putin sutra formalno objaviti rat Ukrajini i proglasiti opštu mobilizaciju. Šta će se dogoditi na dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu? Kakva je simbolika tog važnog istorijskog dana ove godine? Gde će paradirati ruska vojska? Sa kim? To pitam istoričara Predraga Markovića i glavnu urednicu Sputnika u Srbiji, Ljubinku Milinčić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I pre nego što ste došli u ovaj studio, vi ste u njemu izazvali već jednu polemiku, odnosno reakciju, odnosno reč je o vašem tekstu u Politici, kao da smo znali da ćete ga napisati, a nismo. Vi kažete ovako, najtužniji dan pobede. I u jednom trenutku, evo sad ću ja da, i ono što je Politika takođe izdvojila, kažete da je Zapad zlonameran prema Rusiji odavno jasno, ali je činjenica da vlast u Moskvi svojim mrziteljima nije mogla da učini veću uslugu od intervencije u Ukrajini. Naravno, vi ste to napisali, ja citiram zbog gledalaca, a Ljilja Smajlović je ovde reagovala na ovu vašu rečenicu kada vi kažete da je sjaj tog zvezdanog trenutka zajedničke istorije verovatno zauvek potamneo, dakle, taj dan pobede 9. maja. Zašto to? To su Rusi i Ukrajinci dali najveći doprinos pobjedi nad fašizmom. Znači, Rusi, Ukrajinci i Belorusi su dali 80% palih boraca. Znači, neverovatno. Sve drugo je 20% na svetu, u Evropi. 80% su Rusi, Ukrajinci i Belorusi. Kako može da potamni sada taj sjaj? Zato što ja se pitam kako će sada Ukrajinci da se osjećaju prema Rusima posle ovog rata. Znači, oni su najvažniji trenutak njihove istorije zajednički. Znači, Rusi, Ukrajinci i Belorusi, sad smo još pričali, Ljubinke, Belorusi su najveće žrtve Drugog svjetskog rata. Vojnički sigurno najveće, a civilno nešto malo manje od Jevreja. Znači, to je najvažniji doprinos svjetskoj istoriji koju su dali zajedno Rusi i Ukrajinci je pobjeda nad fašizmom. Oni su zaista, ta tri naroda, istočnoslovenska, Rusi, Ukrajinci i Belorusi, su pobedili nacizam. I da li će moći da... To je toliko velika stvar koja prevazilazi sve drugo. I sada, stavimo se sad u poziciju... Možete da bude propaganda, naravno, sad će Ljubinka da me sigurno ispravi. Ali kako će očuvati tu najsvetliju uspomenu svoje istorije? Naravno, to su velike istorije, ruska istorija je ogromna istorija, ali sa svetske stanovišta ništa važnije Rusi nisu radili nego što su spasili svet od nacizma. Ja ne mogu, ja mogu omiljenog istoričara da demantujem, ali hoću malo da... Mislite li vi da može sada ovim što je Rusija uradila napadom na Ukrajinu da potamni taj sjaj antifašističke borbe? Tu slavnu istoriju. Mi danas živimo u Evropi koja pokušava da zbriše sećanje i na istoriju i na taj deo. Više se ne govori, više nema nigde u Evropi pominjanja da je Rusija, odnosno Sovjetski savez u kome su bile, naravno Ukrajina, Belorusija, zaista beloruske žrtve su strašne žrtve, ukrajinske, sovjetske. Skoro 30 miliona ljudi je dalo živote za borbu protiv nacizma da oslobodi Evropu i, kako bi rekao, ako je to tačno, urbana legenda glasi da je Žukov rekao oslobodili smo Evropu od fašizma, to nam nikad neće oprostiti. Evo, Evropa im nije oprostila. I meni se čini da smo se malo poveli za tom zapadnom propagandom, kako reče Peđa, možda je propaganda, koja danas upravo to radi, briše istoriju Rusije, a svedoci smo od Drugog svjetskog rata do dana današnjeg. Znate koliko je ratova bilo koje je vodila Amerika? Pa niko nije rekao Amerika nije demokratska zemlja. Ona u ime demokratije lagala jasno, otvoreno i priznavala da je lagala. Sećate se bele bočice sa tobožnjim hemijskim oružjem koje je bila povod za rat u Iraku. Sećate se svih drugih ratova koje je vodila Amerika, pa se nije svet setio da kaže, čekajte bre, to nije demokratija. Ne, i dan danas u ime demokratije Amerika i zemlje Evrope, neke zemlje Evrope, hoće da zbrišu rusku istoriju. Mislim da pogotovo ne danas i pogotovo ne na sutrašnji dan, ne smemo da kažemo da to može da potamni. Mi možemo o današnjem trenutku da pričamo na razne načine. Na kraju krajeva, Peđa to jako dobro zna, možda bolje od mene, pokolenja dijela sude. Dakle, istorija će reći šta je bilo i zašto je bilo. Mi danas imamo neke stavove, nekad se razlikuju, nekad su slični, ali slavna istorija
Sovjetskog saveza i moram da kažem Srbije, Jugoslavije u tom trenutku ne može da se zbriše. Mi moramo da se ponosimo sutrašnjim danom, jer smo mi jedina zemlja u istočnom delu Evrope koja nije bila na strani fašista. Mi smo zemlja koja se borila zajedno s Sovjetskim savezom, za razliku od naših suseda koje smo prihvatili na kraju rata, koji su bili svi sa fašistima, a pred kraj rata su se odjednom predomislili i odjednom poslali oslobodioci. Ne, oni nisu oslobađali Evropu. Mi i Sovjeti smo oslobađali Evropu. Ali kada gospodin Marković kaže ovde da je ugled Rusije danas na nižim granama nego u doba Staljina, jel se slažete sa tim? U doba Staljina je ugled Rusije bio visok. I danas je, zavisi gde gledate, mi se ponekad zanosimo time da je svet ono što mi vidimo ovde, Zapadna Evropa i Amerika. Ne, svet je mnogo veći. I ugled Rusije u svetu, ako brojimo broj stanovnika koji danas podržavaju Rusiju i broj koji je poništavaju, onda je to na strani Rusije. Tako da je teško reći da je manji ugled, ugled Rusije je veliki, a opet kažem, završit će se sve ovo, vidjet ćemo šta će biti dalje. Neće nikako ima biti isto. Ima tu nekoliko problema. Staljin je fascinirao svojom silom, a naravno zapadni mediji stvaraju sliku da je relativno slaba ruska vojska. Naravno sad me Ljubinka ubeđuje, verovatno bolje to, da je ruski udar relativno odmeren i da oni nisu iskoristili sve svoje snage, da zapravo oni nisu slabi, nego to je zapadna propagandna priča, da je relativno mlak učinak ruske vojske. Dobro, kome sad više verujete, Ljubinki ili Zapadu? Sad je to veliko pitanje šta je bitno, recimo, da li je bitna medijska slika, ipak utiče na ljude, jer... Hoćete kažete da vas, na vas je uticala zapadna propaganda? Ne, vrlo je teško odupreti se mediju. Sad recimo vidjet ćemo šta će da urade Francuzi s onom stanicom Staljingrad metroa. Ja ne znam da li je promenjeno im recimo. Ja ne znam da je promenjeno, za sada ne znam. Jer je Aleksandro Mos. Ne, Aleksandro Mos je ranije, ali Staljingrad je dat, ime metro stanici je dato po najvećoj, najvažnijoj pobedi u Drugom svjetskom ratu, to je Staljingrad. I tako da vidjet ćemo, nadamo se da neće da promene ime. U toj antiruskoj histeriji koja je zaista zavladala svijetom, koja je vrlo opasna, meni je naravno žao zbog toga, ali veliko je pitanje u kojoj meri su Rusi nespretno odgovorili na taj propagandni izazov. Naprimjer, ta priča da su u Kijevu nacistička vlast, to nije ubedljivo, nije trebalo da se ide na tu stranu. Oni zaista, po mojem mišljenju, napravili su neke greške kao i mi 90. godina u propagandnom ratu i u pravom ratu. Tako da, naravno, Rusija je mnogo veća, Ukrajina je mnogo veća, tako da sve se to umnožava kad se gleda taj strašan prostor. Ti gradići koji nama nikad nismo čuli, Mariupolje, kao Sarajevo veliko ili kao Ljubljana. E, a vi kažete ovde Vukovar, Ukrajina i Mariupolj. Zašto to povezujete? Zato što Vukovar je srpski grad bio. On je bio po stanovništvu srpski i jugoslovenski grad. Ko što je Mariupolj, ruski grad. Znači, to ne izgleda dobro kad vi oslobodite jedan grad na taj način što ga srušite. E pa ja moram sad stvarno nekoliko stvari da kažem. Jeste zapadna propaganda jača. Rusija pre svega nije ni mogla da uđe u koštac sa zapadnom propagandom, jer prosto u zapadnim zemljama se ruski mediji ne vide. Mi ovde možemo eventualno s nekim kao Sputnik. Srbija je zemlja u kojoj se Ukrajini, jedina zemlja u Evropi u kojoj se govori o Ukrajini ovako. Neko ima jedno mišljenje, neko drugo. Ali na dve stvari bih rekla. Rusija zaista u Ukrajini kažu ratuje malim prstom. Ne dao Bog da upotrebi pesnicu. Ratuje malim prstom zato što ne želi da ginu ljudi, civili, zato što ne želi da ginu Rusi i Ukrajinci. Priča o nacistima u kijevskoj vlasti, nažalost, nije pogrešna. Pravi sektor, to je desni sektor, ako prevedemo sa ukrajinskog i ruskog jezika, je organizacija koju su Amerikanci u Senatu proglasili za nacističku. Savjetnici u vladi u Kijevu su iz tog desnog sektora. Jaroš je čovek koji savjetuje Zelenskog, čoveka koji je jevrejin.
ljudi su, dakle, vremenom su se desni sektor, Azov i još neke razne druge organizacije nacističke, koje same sebe zovu nacističkim, nismo ih mi krstili tako, nego su oni po telu nacrtali nacističke simbole i ponose se nacističkom ideologijom. Dakle, one su sada integralni deo ukrajinske armije. One sada sede u Azov stalji i stalju, da budem na srpskom, i one drže taoce, držali su do juče taoce koje neće da puste. Ja sam u zapadnoj štampi čitala prosto onako kao izvinjavajući tekst, ovako otprilike glasi, pustili su civile i zašli su civili, ali eto, neki pričaju da su njih tamo držali zapravo Ukrajinci, a ne Rusi. I to tamo negde se provuče da eto, kobajagi, malo slobode, malo istine da se čuje. Nažalost, istina je mnogo teška i mnogo ružna. Prema tome, opet, treba da prođe vreme, treba da vidimo Rusija da je htela da ratuje na način na koji ratuju Amerikanci, za dva dana bi mogla da sravni Ukrajinu sa zemljom. Ali to nije bila ničija ideja. Niti je nekog hteo da zauzme Kijev, niti je neko hteo da uništi Ukrajinu. A šta je hteo? Nije srušila Rusija Mariupolj, nego Azov, desni sektor i ta ukrajinska vojska. Oni ruše zgrade, oni na civilne zgrade gde žive ljudi stavljaju, ne mogu da kažem tenk da stave na zgradu, ali oružje, dakle, pucaju. Oni zauzimaju bolnice, iz bolnica pucaju. Oni spaljuju, oni uništavaju. Jer na kraju krajeva, ono što kaže Peđa, Mariupolj je ruski grad i ukrajinskim nacistima nije ništa strašno da ga sravne sa zemljom. Znam, nego... Je li ovo ubedljivo deluje? Pa, to mi liči našu argumentaciju. Vukovar je bio srpski grad. Znači, on je imao sa Jugoslovenima, Srbi i Jugoslovenci imali većinu stanovnika i bila je i ta slična argumentacija. Zaista su Hrvati namerno njima odgovaralo rušenje Vukovara kao dokaz njihovog mučeništva i borbe za slobodu i tako dalje. Vukovar je postao simbol agresije. A da li je moralo da bude tako? Jer moglo manje nespretno da se ture. Tako da ja iz ljubavi prema Rusiji i želje, Rusi su nama ipak veliki saveznik i želje, ja imam snažnu bojazan za imidž Rusije u svetu. Znači, ali ako se kaže da su oni prokockali taj svoj moralni kapacitet... Ne možete da se tako lako prokocka, ali problem je što vi imate... Stečen antifašističkom borbom, to sam htela da vas pitam, a isto vam pitanje to postavlja i politika. Da, odnosno oni ne na taj način, oni vas pitaju da li smatrate da je srpski narod prokockao svoj moralni kapacitet time što se desilo u Vukovaru, recimo, a ja vas vraćam na ono što smo imali na početku mi emisije. Može li se to tako reći? Može li se onda reći, Ljilja Smajlović kaže, pa to bi bilo isto kao kad bismo rekli da je Izrael prokockao holokaust. Pa Izrael je ozbiljno on je ozbiljno kompromitovao svoje stradanje istorijska politikom prema Palestincima. Tako da, nego Izrael ima mnogo bolju propagandnu poziciju u svetu i znači, Palestinci su sigurno žrtve najstrašnijih nepravdi i nasilja. Tako da, prosto to se dešava i drugima, naravno, ali zapadni mediji i zapadne politike inače su naoštrene na Rusiju i jedva čekaju da imaju neki povod da kritikuju Rusiju. Da i sad su dobili, ali Rusija im je to dala, jel? To vi kažete. Pa možda sada sigurno će Ljubinka objasniti pozadinu da ima ta teorija da je ruski napad preventivan, da su oni očekivali da će NATO na neki način da se uključi, da tajno ili javno preuzme Ukrajinu, što je nezamislivo za Rusiju. To je udarac za rusku bezbednost koju nijedna ruska vlast ne može da izdrži. Ali to sada, ta priča sada prosto ne čuje više. Ne može da se više ni dokaže. Ne može da se čuje, a može da se dokaže. Možda se dokaže, postoji dokumenta i zašto je preventivni. Da se razumemo, niko od nas ne voli da ratuje i kamo sreće da nije bilo ove specijalne operacije. Mislim da bi najsrećniji čovjek na svetu bio Vladimir Putin, da nije morao da donese takvu odluku.
Ali ako vi znate da će sutra ili preksutra ili u nekom trenutku NATO ući u Ukrajinu i Ukrajina postati brzopotezna članica NATO, a vi znate šta se tamo dešava, od 14. godine se uništava ruski narod u Ukrajini i Rusija ne može da ga zaštiti jer ne želi da ga štiti fizički. Je li vas u tom kontekstu, izvinite sa što vas prekidam, ali o ovome smo već pričali, je li vas u tom smislu iznenadila izjava pape koji je rekao lajanje to NATO pred vratima Ukrajine moguće? Uopšte me iznenadila me što se nije više čula, ali samo hoću da završim rečenicu. Dakle, ukoliko NATO uđe u Ukrajinu, Ukrajina postane članica NATO, tog trenutka Rusija više nikad neće moći da zaštiti jednog čoveka na teritoriji NATO, jer postoji onaj peti član, i onda zaštita ruskog stanovništva na teritoriji Ukrajine više nije napad na Ukrajinu, nego je to napad na NATO. I ceo NATO se onda usmerava da brani NATO. E, to je to. Papa je naravno rekao jednu veliku stvar i dobro je što je to uradio papa, jer njega ne može niko da optuži da je proruski i da iz ljubavi prema Rusiji, mi smo srpski narod, mi imamo tu ljubav prema Rusiji, pa uključujući i istoričare koji imaju više podataka nego mi. Dakle, papa to govori svesno iz znanja koja ima. Papa kaže da je lajanje, čak upotrebi reč koja je prilično nepristojna. Lajanje je jedna, on je mogu da kaže, šetanje pored vrata, pored grane. Zveckanje. Nego lajanje pored tih vrata. Znači, to je zaista velika optužba za NATO, ali su je očigledno na zapadu su je prečuli. Mene brine, osim propagande, zaista je bitno šta će biti od odnosa ta dva bratska naroda. Jer Rusi i Ukrajinci su bliži nego mi Crnogorci, istorijski. Ukrajinci nisu imali svoju državu. Recimo, Odesa je meni jedan primjer koji dosta zabrinjava. Ne postoji proruski grad od Odese. Međutim, izgleda da se naglo promenilo raspoloženje Odese zbog ovog grada. Znači, Odesa, to je grad koji nije postojalo antirusko u njemu. Većinom su ruski govoreći... A na osnovu čega sad zaključujete da je se promenilo? Rađuju su neke ankete i izgleda da je Odesa koja je imala 70-80% podrške Rusiji 2021. da je naglo tamo... Ali dobro, naravno, sve to treba proveriti. Da, to. Teško je... Kako proveravamo, evo, u današnje vreme, ali prvo da vas pitam, ajde, malo ćemo oko tih medija da se pozabavimo pred kraj, ali najprije da vas pitam... Uzmemo za Odesu jednu rečenicu. Odesa jeste bila najruskiji grad. U Odesi su žive spaljivali proruske ljude. Odesu su od 14. godine do dana današnjeg prevaspitavali, hapsili, ubijali, učili... I baš je nedavno obeležena ova godišnjica tog užasnog zločina. Dakle, Odesa je grad koji leči rane i nisam sigurna, zavisi ko pravi ankete, zavisi kako ih pravi, to svi zna. Zato sam i pitala na osnovu čega, ali hoću ovde, samo pre nego što se malo pozabavimo i medijima i našom situacijom, dakle, šta mislite da će se dogoditi sutra? Jeste li bliži tome da će se sutra završiti rat, kako kaže papa, to mu je rekao Orban, a drugo je CNN prenosi da će sutra Putin proglasiti opštu mobilizaciju Ja ne mogu da... CNN je propagandna stanica uopšte. Teško je zaista... Između papi i CNN-a, kome veruju. Ja dajem prednost papi, naravno. Ali problem je što sigurno mobilizacija je izuzetno nepopularna mera. Ruski narod ne mrzi ukrajinski narod. Oni su verovatno svi malo šokirani tim ratom. Mene brine i ta velika uloga Čečena u tom ratu. Čečeni koji su svoju zemlju spržili u oba čečenska rata. Tako da ne daj Bože da Putin proglasi mobilizaciju. To prosto ne bi bilo dobro. Nije, mislim, CNN zaista ne postoji gora propaganda. Mi bar to znamo šta je CNN. Tako da verujem u Putinov razum i državničku mudrost da neće da tamo posla da proglasi mobilizaciju. Kao istoričar, da li isključujete svaku mogućnost nuklearnog rata? Ma tamo posla. Pa... To je isto jedna, da kažemo, zapadni spin. Pa u Rusiji nema porodice koja nije stradala u Drugom svjetskom ratu. Pa nema naroda koji više mrzi rat od Rusa. Ali ipak se dogodio. To je za njihove sazmere lokalni rat. Znači, to je sa svega 200.000 vojnika. Ne zaboravite da je Hrvatska mobilizirala 130.000 ljudi za rat na Krajnicu.
Za vas hoću ovo da vas pitam. Da li, kad pričamo o medijima, i prvo da vas pitam jeste li zadovoljni onim što je izgovorio predsjednik prethodnih dana i posle sastanaka sa Šolcom i nemačkom ministarkom, a posle na konferenciji, bilo je mnogo, jedan deo javnosti i medija i političara očekivali su da predsjednik saopšti da uvodi sankcije Rusiji. Ja nisam očekivala da predsjednik uvede sankcije Rusiji. Ja verujem u zdrav razum srpskog predsjednika, a pogotovo verujem u to što on stalno govori da on mora da štiti interese Srbije. I kad štiti interese Srbije, ne može da uvede sankcije Rusiji. Ja verujem da će tako i ostati. Ja znam, naravno, ne treba ni da nam se kaže koliki su pritisci na njega. Verujem da su sada još veći, jer kad je nešto mutno, svi hoće iz mutnog nešto da izlove. Zloupotrebili su, Zapad je zloupotrebio Putinovu izjavu koja ima potpuno drugačiji smisao od onoga kako su oni protumačili. I predsjednik kaže, oni sada još jače nas pritiskaju. Naravno, oni će da koriste sve što mogu da pritisnu. Putin je jednu drugu stvar rekao. On je postavio ogledalo pred lice Zapada i rekao, čekajte, vi ste juče ovo govorili. Vi ste to dokazali nekim svojim aktima, potpisali, napisali, sud je donao takvu odluku. Sad to više ne važi. Ali videli ste nemačku ministarku, ona bez problema govori na toj konferenciji o teritorijalnom integritetu, kako su to zajedničke vrednosti, dok je predsjednik Srbije nije podsjetio da i Srbija ima pravo na taj valjda teritorijalni. Naravno, zato ja verujem da mi nećemo nikad uvesti sankcije Rusiji. Njima nije teško da budu dvolični, trolični, kakvi god hoće da budu. Danas sam slušala i Selakovića koji je sjajno govorio. Ljudi, nikad se nije desilo da ode na neki sastanak, on je govorio o Ujedinjenim nacijama gde se govorilo, a da ga ne pritisnu da prizna Kosovo. Od početka Zapad samo to govori. Mi smo se svojevremeno ovde divili Makronu koji govori srpski, a niko nije poslušao šta je on to na srpskom rekao. Priznajte Kosovo, ljudi, ne na francuskom, nego da bolje razumemo, na srpskom nam je rekao. Dakle, oni to od nas traže. To je njihov cilj, to se neće promeniti. Da li će ubrzati sada postupak jer im je zgodno, to je druga priča. Ali mi imamo svoju politiku. Jer ne žele da Putin koristi to kao to ogledalo, ja? Oni sve žele. Šta oni žele, to je njihov problem. Šta mi želimo, treba da bude naša odluka. Šta vi mislite o tome i o toj izjavi Putina? Rusi nespretno vode taj medijski rat. Nemaju tako dobre kao što je naš Sputnik. Naš Sputnik je jedan od najboljih, bez šale. Nešto Ljubinka tu. Recimo, meni se više sviđa Sputnik od Russia Today po tom imidžu i načinu sprovođenja širenja stava. Tako da ta priča, kao i mi što nismo umeli da vodimo adekvatno, priča na Kosovo je počela kršenjem prava Srba, to svi zaboravljaju. Da su Srbi bili ti koji su 70. godina bili proganjani, zlostavljeni. A tamo su objasnili Mariji da nije. Da, danas smo imali... Da, dobro, meni je drago što nisu me ubedili, ali svakako smo imali različite mišljenja. Ima i oni koji smatraju obrnuto, dakle da je Srbija na neki način sama to zaslužila što je se desilo. Pa sada, evo, sama je se zaslužila i radnici RTS-a da ih pobiju. Ili ljudi koji su kupovali prve jagode na pijacu u Nišu. Ili Milica Rakić koja je sedela na noš. Da, znači, Milica Rakić, oni mogu da kaže da je slučajno, ali pijaca u Nišu nije slučajan cilj ili voz u Grdeličkoj klisi. Tako da, to je kao u filmu Balkanski špijun, gde mi treba da se izvinimo Đuri što nas je tukao. Jeste vi osjećate onda loše u tom smislu kad čujete to kako nemačka ministarka, ili da obrnem pitanje, ali se osjećate dobro što je predsjednik Srbije na to podsjeti? Ne, apsolutno dobro je, nego njegova situacija je nevjerojatno teška. Jer sad je to simbolički stvar. Oni prosto, Srbija je kao ono galsko selo. Jedina oaza koja nije u NATO i koja ima neku svoju samostalnu politiku u jednom zapadnom carstvu. Ali da li imamo čarobni napitak ko Asterix i Obelix, to je sad veliko pitanje. Da. Pa ja sam ponosna što Srbija ima svoju politiku, pogotovo što je to u teškom trenutku. Lako je biti dobar kad je sve dobro. Mi danas imamo jednu unisonu politiku, Zapad koji puca sebi u ruke, u noge, uskoro će i u glavu ako ukine ruski gas. A ja se ponosim Srbijom koja, zamislite, ne pati od Stokholmskog sindroma. Mi imamo istraživanje za koje naš predsjednik kaže da je objektivno i koji pokazuje da Srbija neće u Evropsku uniju. Zašto neće? Pa to je jasno. Stalno nas ucenjuju, stalno nam prete. Govore da neće više imati strpljenja za nas. Kao da smo mi neki uličar, neki huligan, neki razbojnik koga oni vaspitavaju. Pa naravno da nam se to ne sviđa i ne može nam se dopasti.
I kako se vi osjećate danas kao urednica Sputnika u Srbiji, budući da su svi ruski mediji u Evropi pogašeni, osim u Srbiji? Ja se osjećam dobro, jako dobro. Zahvalna sam našoj vlasti, jer samo od naše vlasti zavisi da li će se Sputnik u Srbiji videti. Da je Vučić ili neko drugi ko bi mogao da odluči, odlučio da nas ukine, mi bismo bili ukinuti. Tako da mislim da i Rusija treba da bude zahvalna za ovo Srbiji i jeste. Koliko znam, sad se snima jedan film koji će biti o Srbiji koja se junački bori protiv raznih pritisaka. I mislim da to je to dobro. To je ono što bi trebalo, i kad sam sve ovo rekla, zahvalna sam naravno da jesam, ali to je ono što podrazumeva mediji. Mediji treba da budu slobodni. Birajte ljudi, da li će neko da sluša mene danas ili ga ja mnogo nerviram pa će da promeni program, to je njegov izbor. Ili radite Valjanovsko, koji je potpuno drugačije priča. Naravno, svako ima pravo da kaže. Vi ste doveli ljude koji različito misle, koji se nisu složili, nisu se potukli. Svojevremeno sam se i ja s nekim, nisam se slagala u vašem studiju, ali mi to možemo sebi da dozvolimo. To je bogatstvo koje nemaju drugi mediji u svetu. Slažete se s ovim? Pomože sa Ljubikom da se ne složi. Hvala vam na ovom razgovoru mnogo.